I čao drugari, dobrodošli na Nezvani kanal. Danas za vas imam 7 dana, 7 različitih outfita. Fokusirat ćemo se na outfit, odnosno na nošenje kaputa i jakni. Generalno, tako da stigla je zima i vrijeme je da se malo inspirišemo za taj zimski garderob. Upravo, neću previše da dužim, pogledajte odmah što sam to spremila za vas. I evo me sa prvim outfitom za vas. Dodala sam aksesuara u vidu šale i kape. Evo da skinemo šalu, pošto je poprilično oversize, kako biste mogli da vidite kako ceo outfit ispod izgleda. Ono što sam odlučila da kombinujem u ovom slučaju jeste ljubičasto sa plavom. Mislim da se jako lepo komplementuju jednu drugu. Odlučila sam da uzmem ove zvonaste high-waisted jeans iz Zare. U kombinaciji sa belim štiklama koje se savršeno uklapaju sa belim akcentima na torbi koja također ima i tagged momente, tako da mislim da se sve onako povezalo u jednu veliku celinu. Nosim ovaj oversized tagged kaput koji je poprilično onako, da kažem, modern što se tiče ove sezone, s obzirom da se oversized kaputi i jakne dosta forsiraju ove godine i mislim da su generalno jako popularne tokom zime i da nije neka komad koji će tek tako lako izaći iz mode, tako da se prosto glomazni, teški materijali uvek cene tokom zimskog perioda. Poprilično šik, elegantno, ništa nešto preterano previše, da kažem, nismo otišli u neki ekstrem elegantnosti, outfit koji može da bude pristupačan svakome, svaki dan, za gotovo svaku priliku. Kažem, niti smo previše sređeni, niti smo potpuno nesređeni, kažem, baš mislim da ceo balans dominira u ovom outfitu. I to je to što se tiče mojeg prvog predloga, jednostavni oversize kaput za zimu. Thumbs up. Prelazimo sada na nešto sljedeće. I prelazimo na drugi outfit. Mislim da su aviator jackets prava stvar za zimu. Videla sam i svetliju vrstu kože, crne, sa krznom, iako su debele, uglavnom sve imaju sintetiku, neka čak i pravu bunu kožu ispod. Tako da mislim da su odličan komad za zimu. Ja jako volim ovu boju i isključila sam jurala da rađem jakom u ovoj kao konjak nijansi. Mislim da se odlično uklapa sa belom, volim da nosim kombinaciju belog i konjaka i tokom leta i tokom zime. Ovu jaknu sam odlučila da okitim sa brown kapom, dodajem brown torbu, imamo dole Timberland, čizme i to je otprilike to, ove somatske pantalone iz Zare koje su, da kažem, somat je također jedan od onako materijala za ime, da tako kažem. I mislim da se onako coziness dominira u ovom outfitu. Ovaj outfit je više za neka, da kažem, malo sportskije događaje, možda neki vikend i tako dalje i tako dalje. Mislim da se ovaj outfit opet može pretvoriti i u nešto elegantnije ukoliko bismo ga možda kombinovali sa nekim ne ovako oversized somatskim pantalonama, nego možda nekim bijelim farmerkama i nekim brown bootsima, odnosno kao ankle bootsima ili tako nešto slično. I eto, ovo je otprilike neka druga inspiracija za vas. Koju to vrstu jaka možete nabaviti za zimu i kako je kombinovati? Prelazim sad nešto sljedeće. I naravno ništa bez jednog teddy coata što se tiče zime. Mislim da teddy coats dominiraju već nekoliko sezona na prosto jesen zima kolekcijama i potpuno razumijem zašto. Toliko su topli, toliko su udobni, ja toliko volim ovaj kaput, bukvalno od kada sam ga kupila ne skidam ga. Jako je bitno samo da pronađete dobar teddy kaput koji će bude jako onako glomazan, oversize, jako topao. Ovo je bukvalno najtopliji kaput koji ja imam i jako često se hvatam za njega. Čak i kada nije toliko hladno napolje jer je prosto toliko udoban i prijetan. Jako mi se sviđa ova boja, također mi se sviđa i brown kaputi, ali mislim da ova boja se savršeno uklopa u moj garderobar i imam jako puno nuca i neutralsa, ja jako volim da nosim te monohromatske outfite i mislim da postoji toliko načina kako mogu da ga kombinujem. Ovo je samo jedan predlog koji imam za vas. Nul pantalone, rolka, nul torba i nul čizme i to je to, potpuno smo neutralni. Odlučila sam da dodam kapicu kao aksesuar, ne bih ih malo začinila ovaj outfit i dala mu neke detalje. I to je to od ovog outfita, kažem, jedan vrlo
interesantan i cozy, pravi onako zimski outfit. Tako da, ukoliko još uvijek niste nabavili svoj telicoat, razmislite o tome, mislim da je jako dobra investicija. I trendy, a i čuva bubrege. Šalim se, ovo i trendy i služit ćemo svrsi zaista. Prelazimo sada na nešto sljedeće. Zatim ovdje imamo još jedan klasik, u pitanju je naravno karirani kaput. Ovo je moj konkretno Ralph Lauren i kupila sam ga prošle godine. Muž mi ga je kupio za novu godinu i sve što ću reći jeste da obožavam ovaj kaput, mislim da je print veoma onako nosiv iz godine u godinu i da je ovaj kaput koji ću imati on narednih 10 godina svom garderoberu za sigurno. Karirane kaputi prosto ne izlaze iz mode, mislim da je ova paleta jako lepa i zahvalna, ima nude, narančaste, ove crne, tako da mislim da se uklapa uz veliki deo mog garderobera. Odlučila sam da ih kombinujem s ovim maslinasto brown pantalonama, oversized, boyfriend style blazerom, narandžastom rolkom, ne bih to sve malo nekako razbila, akcenat male torbe i to što se tiče od ovog outfita. Mislim da je poprilično stylish, dodaje nam mogućnost da galerujemo na više načine, kao što vidite, zima je savršena baš zbog toga što možemo da lerujemo garderobu, da si igramo, da nosimo slojeve, da pokazujemo različite materijale, da prosto kombinujemo zajedno, tako da ovo bi bio moj prijedlog toga. I to je to od ovog outfita, sada prelazimo na nešto sljedeće. Još jedan klasičan outfit za vas koji također ima onako multi-purpose, što bi rekli, odnosno možemo ga nositi dressed up, dressed down, mislim da ovakav tip nude kaputa je nešto što je kaput za bukvalno sva vremena. Ja sam ovaj moj kupila u Zari pre nekih 3-4 godine, u savršenom stanju i dalje, mislim da ću ga nositi vjerojatno do kraja života, ono ne znam, jedan ako se ubojim toliko da ne mogu ostanem u njega, tak tada će ga se rješiti. Mislim da je kroj poprilično klasičan, da je boja klasična, nešto što je prosto uvijek tu, nuci. Tu su uvijek zimi, tu su leti, uvijek su tu, tako da nešto što ne izlazi iz mode. Kažem, ovaj outfit sam definitivno mogla da nosim i sa nekim štiklama i da mu dam neku elegantniju notu. Odlučila sam da ga kombinujem sa farmerkama i ovim bulky za čizmama, ne bi li dala malo više casual look i ono everyday look, što bi rekli, znači nešto što mogu da nosim zaista svuda. Još jednom dajemo prednost lejerovanju, koristim košulju zajedno s ovim Ralph Lauren vestom i u kombinaciji dobijemo taj lepi kontrast, tako da kratko povezujemo s pantalonama, džemper povezujemo sa kaputom i sve se nekako stapu u jednu tri kolore celinu, da tako kažem. I imamo brown, imamo nude, imamo Texas, tako da je sve zajedno onako poprilično lijepo povezano i imamo jedan klasičan onako zimski outfit. To je to od ove kombinacije, a sada prelazimo na nešto sljedeće. I bližimo se kraju, moj šesti outfit za vas je upravo ovaj. Ova moja nova jakna sa YesStyle-a koju prosto obožavam. Mislim da je jako gotivna. Mnogo mi se sviđa što je ovako široka, oversize je. I za razliku od mojeg Ralph Lauren kaputa, mislim da je totalno prilagođena drugačijem stilu. Ono više vuče ka nečemu klasičnom i elegantnom. Dok ovdje imamo opet onako nešto mnogo više opuštenije, casual, nešto što može više da se nosi na patike, ravnu obuću, džins itd. S obzirom da kaput ima brown i crni detalje, odlučila sam da ih povežem tako što ću da nosim crnu roku sa brown vestom. Kažem, opet želim da dominira neko lerovanje u cijeloj priči. Također imamo malo zlatnih akcenata kao što možete vidjeti i opet kažem crnu kapu povezujem sa tom rolkom, kajšem, obućom. Zlatni akcenti na torbi, zlati akcenti na kajšu, tako da mislim da se sve na neki način opet povezalo u neku celinu. Ovaj outfit je savršen za, po mojom mišljenju, vikende, za neke klasične odlaske u šetnju, ručkove itd. Nešto potpuno neobavezno kada želite da budete u trendu, a da ne budete previše skockani i da ne uložite previše truda. Tako da, eto, još jedan predlog za vas je upravo ovaj kaput sa YesStyle-a, mislim da je bio svega $4 ili tako nešto, poprilično sam zadovoljna sa njim. Nije nešto debeo, ali više je ono kao šeket, odnosno jakna, jacket i šrta na neki način. A opet ovaj, kažem, nije opet ni pretanak, tako da je nekako baš onako za između, možda od nekih
5 do 10 stepeni, mislim da je u tom periodu savršeno se nosi. I to je to od ove kombinacije, ostalo nam je još samo jedan outfit. I stigli smo domov poslednjeg outfita. Ovo je nešto što, da budem iskrena, je najmanje od svega moj stil, ali sam prosto želela da ubacim i jednu malo više sportsku kombinaciju za možda sve vas koji preferirate neki ovakav stil oblačenja. Tako da sam iz tog razloga ubacila ovaj outfit. Inače, ova jakna koju zaista nosim zimi, naročito kad idem da šetam kući kada je jako hladno, jer i termo jakna ne propušta, ima poprilično veliku kapuljaču. I ženske kapuljače su uglavnom kratke, ova nije, tako da iz tog razloga obožavam. Jako je onako bulky, vrlo je trendy, kupila sam je pre, mislim, 2020. januar u Zari u Srbiji i jako je volim. Privlači jako puno pažnje, neke vole, neke ne vole, često dobim komplimente vezano za nju, naročito što se tiče boja, mislim da je jako lepa, tako da je ovo jedna onako sportska kombinacija kada apsolutno nećete da vidite ni na kakve bitne događaje kada želite da forsirate samo komfort. Kombinujem je sa mojim Dunk Nike patikama. Tu imamo malo nekih ljubičasto brankastih detalja, tako da dodam i ovu ljubičastu torbu i ove lakovane helenke. Mislim da ja generalno nemam puno sportske garderobe i nije nešto što smatram da je previše onako estetski lepa, ali kažem, mislim da su tu kožne pantalone, odnosno kožne helanke jesu upravo ta prava stvar koja vam pružaju tu sportsku udobnost, a opet ne izgledaju potpuno bez veze. Ja također preferiram da nosim i kožne pantalone. Imam jako puno, imam i crne i brown koje imaju jučkuri, koje su onako potpuno po kroju, izgledaju kao trenerka, ali nisu trenerka, nego su u stvari kožne pantalone, tako da samim tim dobijam neku, da kažem, fashion notu, a nije kao da samo nosim sportswear. Isti slučaj s ovim helankama, kažem, dosta su deblje od običnih i baš zbog tog svog materijala mislim da se mnogo, mnogo bolje uklapaju i da su mnogo više interesantne za kombinovanje nego da sad uzmemo obične pamučne ili još gore onaj materijal za tartanu helanke i prosto ih nosimo, tako da kažem, ja se uvek forsiram i kada želim u sportsku udobnost da pronađem neke materijale koji nisu toliko sportski kako bi mi se mnogo lakše implementirali uz moj garderober. I to je to od mene, ovo je, kažem, posljednja ideja bila za vas kako to možete da stavite komfor ispred svega, da opet budete u trendu i to je to od ovog outfita. I to je bilo sve od mene za ovu nedelju. Pišite mi ko vam se to outfit najviše dopao, da li su vam ovi savjeti bili korisni, koji su to vaši omiljeni kaputi, mantili i uopšte garderoba za zimu. I ukoliko imate ideje šta biste što volili da vidite na ovom kanalu, obavezno mi ostavite komentar dole, ja ću najzanimljiviji da snimim za vas i puno vas pozdravljam do sljedeće nedelje. Ćao!